Kažeš, ja letim, vidiš kako si ti poletila. Da spasiš sve jednu stvar. A ja letim. Lesi se vraća, Lesi se vraća kući. Ne, Lesi je otišao. Dobro, onda otkačem moji igrača. A to što hoćeš mene u crnilo uvuć svoje, svojom bezobraznošću. Sve možeš da pričaš, sve. Ne prilazi mom krevetu. Vidi, pričala si, pustio sam te da sve ispričaš od A do Ž. Nisam ti ušao u riječ. Jako si ružno pričala. Jako si ružno pričala. I neće više visiti ja ovdje, došao, ti mene možeš zacijepiti. I lijepo sam, može, ali ćeš maknuti slike. Neću kutije, maknuti jer ja ne mogu da se maknu! Ne mogu! Nećeš mi cijepati ništa, natjerao si me prošli put da cijepam. Onda se ne kurči. Ja se ne kurčim. Vrlo lijepo pričao, vrlo lijepo i lijepo sam rekao. Hoće da mi uništi sve ovdje. Lijepo sam rekao, a to što se ti... To što ti aludiraš na neke stvari i to što si ti bezobrazna i to što si ti odvratna i što hoćeš mene uvući u raspravu na takve načine, mene ne. Mene ne. Ja sam dobro, tebe saslušao do kraja, sklonila, lijepo sam pričao to. I još sam i okrenuo i na šalu i ovo i ono. Skloni se od mene i pusti me. Ja mene te ne diram. Bezobrazluk. Ja mene te ne diram. Skloni se ti od mene. Ne možeš. Ne možeš dobiti. I meni šutiraš, ovdje bacaš. A ne može ti više biti ni jedna moja slika. A danas sam se zajebao, pa ajde, ali je 26. pa da ti donese na kraju. Sve treba uzeti i baciti u jezero. Da, što nisi? Razumiješ? Što nisi? Zato što sam se zajebao. Što nisi? Zato što sam se zajebao. A vidit ćeš sve jedna slika i sve. Neće! A neće! A oče, ne može! Oče, budeš li takav stav prema meni imala? Ja nemam nikakav stav prema tebi. Razumiješ? Ti si mene ostavio, dečko. Tako je. Još dolaziš tu da mi cijepaš. Da li te diram? Da ti meni uništavaš krevet. Nećeš mi uništavati. Ovo što je sve povezano je vezano za moj život i prema tebi, što sam ja osjećala. Ja tebe nisam izigrala, nego ti mene, jel ti jasno? Mogu nešto da ti kažem? Nećeš dirati moje stvari više nikad! Niti sam ti prilazio, niti sam ti se obraćao, niti sam te vrijeđao. Niti sam ružno govorio o tebi. Evo ja ti sad kažem. Budeš li pipnuo jednu sliku ili svaki dio odjeće ima da ti iskomadam na 1000 dijelova, hodaćeš go i bos ovdje. A evo, ja ću ti sad ovako ja reći. Vidi, a sad ti saslušaj mene. Vidi ovako. Vjeruj mi. Vjeruj mi. Pogledaj me dobro u oči. Ne, neću ja ti gledam. Vidi, okreni se, ja ti kažem. Vidi, gledaj. Sama. Ja nemoj ja ću tako. Ti nemoj te sama. Fore ćeš tvoje. Sve ovu stvar i svaku ovu sliku. Dobro. Da osobno uzmeš, pocijepaš, baciš Važi. I zapališ. Izvoli. Ajde. Izvoli. Ja ti kažem. Izvoli, možda može i večeras to da se desi, nikad se ne zna. Vidit ćeš. A ćeš vidit di te bezobrazno i bezobrazluk i arogancija. I tvoj bezobrazluk. Nema više. I odvratnost dovodi. Nema više. Što je bilo, bilo je. A šta, na šta to aludiraš, nema više? Šta je bilo, bilo je? Na šta? Vezano za šta? Na sve. Ne razumijem, na vezano sve. Za šta? Na sve. Ali vezano nema za više šta? Dalile, shvati to. Ne postoji. Ti ili ja. A ovo što stoji ovdje je vezano za lijepe uspomene i lijep život. A da li ti ćeš govoriš, ti mene natjerati svojim ponašanjem da ja ovo skinem? Okej, izvoli. Nema možda, Dalile možda više. Možda već večera skinem. Nema da. Dalile više. Da, nema više Dalile. Ali, nema ali, više. Ali se trgaš kad se treba slika skinuti. Ja ti upravo sada kažem, istina. A nema više Dalile. Ja ti upravo kažem, možda ćeš me ti natjerati. A jel ima više Filipa? Možda ćeš me ti natjerati. Pa evo nema, ti si rekao da nema. Što ga ne skineš? Pa neću da ga skinem zato što su to lijepe stvari. Zašto bi skidala? Lijepe stvari, koje lijepe stvari? Da stoji pljuvačka na mom licu ili flaša ili opušak, možda bi skinula. Da li sam ja tebe uvrijedio? Da li sam rekao Lesi se vraća kući? A što sam ja tebe uvrijedila? Da li sam rekao... Što sam ja tebe uvrijedila? Ja sam složila kozi... Ja kad sam ja rekla doći će maca na vratanca, ti kažeš nema više mace. Ja kažem okej, Lesi se vraća kući, ti tu kreneš da aludiraš na neke druge stvari. Ne, to je to. Ti znaš šta želiš proizvesti. Jel vidiš da ja... Jednostavno... A šta sam ja večeras loše pričala? Do ovdje šta sam ja pričala loše? I meni isto. I onda mi upadaš i u riječ, bezobrazna si, govoriš ružno o meni, pričaš ružno, aludiraš ružno. A ti pričaš pozitivno ružno, o meni. Pričaš sve neke najgore moguće. Ti pričaš pozitivno. Razumiješ i namjerno trpaš. Trpam te namjerno. A vidi, možeš sa mnom i korektno izazvati u meni više vrijeđanje, bijes, razbijanje i te stvari ne možeš. Jo, Filipe, ne molim možeš. Te. Ajde, ne možeš. Ja sam ti rekla, samo mi ne prilazi krevetu. Sve ja ostalo, neću prilaziti. Sve ostalo vidi, što radiš, ja nemoj tebi. Mi razbijati, nemoj ja mi uništavati i ne glumi sileđiju nad slikama i nad igračkama. Sileđiju glumi negdje drugo. Kad izađeš van ovih kapija da rešavaš neke stvari, tamo glumi sileđiju. A ovdje, to su tvoje taj aludiranje. Da cijepaš slike, da tu glumi sileđiju, da meni lomiš šolje, bacaš kao. A to su tvoje aludiranja. Sram te bilo. To su tvoje aludiranja. Sram te bilo. To je to tvoje. Razumiješ, di ćeš ti izaći, di ćeš ti spominjati neke stvari i tako aludirati to. A ne možeš više sa mnom. Ja kad tako aludiraš, ja dođem i sklonim te, ne iz tvog života, nego sa kreveta, sa svega. Ma važno. Nema te.
Nema Filipa. Dobro, ostavi me onda na miru, ako te nema, skloni se, to je to. Nema ga. I onda aludiraš tati, mami, sestri, bratu, rođaku, prijatelju, bilo koma. Wow, wow, wow. Razumiješ? Meni ne. Wow. I sad ja trebam kao da odgovorim. Ne, neću ti odgovoriti. Možeš, slobodno mi uvijek reći. Ti, a neću! Mami, tati, bratu, aludira. Ja ništa loše nisam rekao. Pozdrav za tvog tatu koji je divan čovjek. Ništa loše. Pozdrav za tvog tatu koji je divan čovjek i izvinjenje. I još jednom im se izvinjavam što sam ju uvredila prije 4-5 mjeseci. Ne znaš ni njega. A ti spominji moje slobodno. A ti ja neću dozvoliti više... da mi uništiš išta. Budeš li pipnula bilo šta, ja ti kažem šta će tvoje da leti. E, dosta sam ja tebe više trpila. Dosta da ja ovdje skačem kao s padobranom da spašavam neke stvari. Ja tebe trpim. Ja sam se jučer Dalila posvađao s tobom. Ja sam tebi rekao, dosta je. Danas sam se sklonio totalno u svakom mogućem pogledu od tebe. Poslušao te sve što si rekla novinarima, koliko god si za mene sve negativno ispričala, za sebe pozitivno. Došao sam o tebi i korektno i lijepo sam rekao. I te kako je poziv moj sinoć koji mi se desio. Nijednu stvar nisi rekla pozitivno. Opet sam bila s tobom. Nebitno, ne treba ni da govoriš pozitivne stvari ako se nisu desile. Šta ću ja da govorim pozitivno, strane... ti mene jutro se ostaviš, ja sad trebam da ustanem da kažem da, znate kako on je mene ostavio i ovo i ono, boli me uvo. Ne trebaš, ne trebaš. A ne trebaš meni uvoditi u svađu na takav odvratan i perfidan način. Ja te ne uvodim u svađu. Jel ja ti onda... Ti ustaneš da sereš o meni. I kažeš meni, ovo, ono, misliš da će... I onda ti ja dokažem koliko si jadna. Šta mi koliko dokažeš? Si jadna. O šta mi dokažeš? Koliko si jadna, koliko kako letiš. Koliko sam jadna? Što sam došla ja ti slike mogu da spasim? Dokazati kako... Evo, da Bog da bila najjadnija na svijetu ako sam jadna što sam došla da spasim slike koje su stigle danas. Ali onda... Jesi me prošli put natirao da pocijepam sve i da mi ostanu rupe na zidovima ovdje da bi mi ti otišao u ekonomsku. Jel ni ja se ne kurčim? Ja sam izašao pred novinara i rekao ne znam. Kurčiš. Možda ću pokriti. Ja neću. Ne, nego ja ćeš kažem... da me ostavljaš kad hoćeš, pa da mi dolaziš kad hoćeš. Ti to radiš. Da spavaš u svom krevetu, pa da... ti kao nisi sinoć mogao da legneš u krevet da si htio. Te fore tvoje. Te ti fore rekla, tvoje. Makni se iz kreveta, nemoj komunicirati. Ti da si htio da legneš. Ti meni nisi ni posteljinu htio da. Ti da si htio da legneš, ti si imao posteljinu ispod. Meni je nepotrebno ovo. Ti da si htio da legneš, ti bi legao, kao što si prije. Ja ti kažem, nemam više potrebu. Prilaziti meni neće. Nemam to je potrebu to. Više. Kraj, ende. Ali ja nemam, ja tebi mogu prići kad doću, a ne želim. Nećeš više. Ne želim. A vidi, ja ti kažem, mogu se raspasti da crknem ovdje. Ne želim. Da se raspadnem u hiljadu dijelova. A neš ti crknuti, nisi ti crknula. Ti i ja nećemo više biti zajedno. Za ničijem u životu. Normalno. Ti nisi crknula. Jebe se tebi za svih u životu. Jebe mi se, pa jebe se tebi i za mene. Ja ću vas da čuvam kao vi ćete mene da uništavate tu. A koga nas? Pa eto vas. A koga to nas? Ti pričaš o množini, jel pričaš o množini, ja ti u množini odgovaram. Jel pričaš o množini? Koga to nas? Pa koga vas? Koji se lesi i vraćaju kući? Pa ti kažeš meni se jebe za sve u životu. A koji lesi i se vraćaju kući? Pa koji se lesi i vraća kući? Ne znam. Koji? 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 Pa koji tebe pitam? Koji? Pitam tebe. Kojeg ja Lesija imam? O kojem ja Lesiju pričam? Ne znam. Ja nemam Lesija. Lesije je film. Ako znaš. Da, film. Na šta? Doće maca na vratanca, Lesi se vraća na vratanca, kući, ovo, ono, kad možda budeš tamo. Poželio da se vratiš ovdje, možda ja ne budem više tu. Možda budeš negdje drugdje, jel? Ja. Mnogo ti, nema veze, nema potrebe. Ja vidit ćeš, sam tebi rekla, samo vidit ćeš, odlučio gledaj, si, ostavio me. Evo kakve ti stvari malo, pričaš. Raskinuo evo kakve mnom, ti stvari pričaš već danas. Raskinuo ne, ja nisam mnom, rekao, ja sam izašao na novinara i rekao, nećete gledat više od Filipa. Da li od ulazaka ili od ovog, ja od Filipa, od ovog stanja koje stoji. Ja, kao ja. A evo tebe, možda ja više neću biti tu. Nekog, i evo ti stvari koje ti pričaš, koje ja znam. Već vidjela neke stvari danas. Koje ja znam i ovo što si rekla. Već vidjela danas, već čula danas. I meni je dovoljno. I čula meni je danas? Dovoljno da nemam si ti jadna, potrebu i čula? Da me boli. Išta. A šta si ti vidjela i čula? I da osjećam ikakvu grižu savjesti prema tebi jer znam da sam ispravna 100%. A šta si vidjela i čula? Dovoljno. Na šta ludiraš? Na šta dovoljno ludiraš? Dovoljno sam vidjela i čula. Šta si vidjela i čula? Dovoljno. Šta si vidjela i čula? Dovoljno. Šta pričaš dovoljno ti? Šta pričaš dovoljno ti jadna? Dovoljno. Šta pričaš jadna? Jadna. Ti se kao ograđuješ nešto. Pa ti si, ti govoriš stvari, ne govorim ja, doćeš možda neš me tu zateknut. Evo ti si rekla. Ti si rekla, a vjeruj mi, taj koji bude tu dolazio i ta ti koja budeš odavde odlazila, neće više niko da gleda ništa, nećeš biti vezana za Filipa. Biće ti Filip prošlo. Ti si sad rekla, možda ćeš ti da doći, ali mene neće tu biti. A vidi, pošto tebe neće biti tu, neće biti ni mene, jer me više nema ovdje. A ti samo polako, na bezobrazno, zapetljao sam se. Baš. Evo, neće me biti nigdje u ovome, ajde, u ovome, skloni, u ničemu. Neće skloni me biti. Skloni se od kreveta.
će me biti. Pa ćeš biti. Ovo je moj krevet, iskloni se. Pa ćeš biti i bezobrazna i mene uvoditi. Ne uništavaj mi stvari koje su stigle za mene. Ne deri se. Jel ti jasno? Ove igračke ne stoje na tvom krevetu i nisu poslane tebi. Mene si i večeras perfidno uvodiš na način na koji... Jel ti ovo hoćeš? Vidiš da ti si puna sreća sad. Anđela! Ti aj, molim, uzmi samo moje cigare sa stola. Ti si najsretnija sad, jer ti dobiješ reakciju. Da. Tebi samo ne treba nikakvu reakciju davati. Pa tebi nemoj mi davati leđa. Onda. Ajde, jesam ti ju dao danas? Okreni mi jesam ti ju dao bilo ga? Evo, okrenuo sam ti i okrenut ću ti. A radi ovoga što si rekla u pušioni i sada ovdje. Ja, pa ne možeš se uhvatiti. Doviđenja, prijatno. Ne postoji. A ne znam zašto izgovaraš onda. Ne može, ti si taj koji je ostavio. Sad se nosi sa ti. Ne znam zašto izgovaraš. Nosi se sa ti. Sve si rekla. Sve sam rekla. I pred novinarom i u pušioni sad rekao, ovdje. Drži se rekao. Toga što si rekla. Sve a ja sam dobro zapamtio što i ja sam rekao. Dobro zapamtila tebe, vidjela i čula. Dovoljno. Marš tamo. Da je to stavimo vam u kraju.